Ja sam žurio koliko sam mogao, ali je bio neki problem, težak udes sam bio. Da smo čekali 3 sata u kolonu. Prvi put žutog pirata. Tako da, jedno čekam da izađem na binu, malo da se družimo. Kasnije ću probam one vaše sireve i to je to. Jeste vi dobri svi, novinari? Da. Ljubim vas. Bićete tamo pa ćete čujete. Ljubim vas. Uživajte, svako dobro.